s obzirom da je Wimbledon turnir za koji svi na svetu znaju i čak oni koji ne prate tenis, san svakog tenisera je da igra na Wimbledonu na centralnom terenu, kamoli da ga osvoji, tako i meni bio slučaj. I imao sam priliku da 2004. godine igram finale i da u polufinalnom meču iskrenem zglob, skočni zglob i da nekako uspem narednog dana da nastavim jer je kiša pala 2-3 dana, 2-3 minuta nakon tog mog pada i nakon što je fizio došao na teren, pa smo nastavljali baš protiv Nolsa i Nestora. Ja sam igrao sa Julian Nolom, uspeli smo nekako da dobijemo taj meč i sad prvi izlazak na teren, nakon toga ne bi izašao ni na jedan drugi meč da nije bilo Wimbledon finale, ja sam jedva hodao, ali sam izašao na teren, mi smo izgubili nekako i u 4 seta od Woodbridgea i Bjorkmana i to je bio prvi meč koji je ujedno Mina gledala moj. Interesantan je podatak da prvih 17 mečeva koji me je gledala uživo, dalje bio single, Davis Cup, osvajanje Challengera, odlazak u Monte Carlo, kasnije Wimbledon, nešto što nikad nisam ostvarivao do tada. Prvi meč koji sam izgubio je bio taj na Wimbledonu kad sam ja dva hodao. Tako da je srećna moja zvezda. Da znao sam da je to to. Tako da, to je početak priče i sad dešava se 2008. Igram sa Daniel Nestorom, izgubili smo u finalu Roland Garrosa, nešto gde sam se ja nadao da ćemo osvojiti, izgubili smo prilično lako u finalu, dolazimo, posle toga osvajamo Queens, koji je na travi, za one koji ne znaju, i dolazimo na Wimbledon, igramo polufinale, vodimo u meču protiv Dluhija i Paesa na centralnom terenu i 2-1 u setovima je za nas početak trećeg seta, dalje 2-1, 3-1, trčim sa nekom loptom, nekim lobom, i međutim, na centralnom terenu trava, kako pada mrak i to, klizava je u tim krajnjim delovima terena i tu se okliznem, iskrenem zglob, međutim, padam na levu ruku. Padam na levu ruku koju sam inače imao prilike da slomim ranije, znam kakav je osjećaj, padam na nju i osjetim u tom trenutku da je stvarno veliki problem. I u tom veliki bol sam osjetio i bilo je ono kao samo ne sada, ovo nam je idealna šansa, super igramo, ajde molim te da bude samo tako da ja mogu nekako da igram. Neka boli, neka bude šta god. Dolazi fizio na teren, gleda, ja jedva pomeram ruku, on mi stavlja neki bandaž, nastavljamo, igramo 3 poena, dobijamo taj gem na Nestorov servis, prekida se zbog mraka, zatvorena je ta bolnica pored Wimbledona, ne mogu da snimim ruku. Ovi vide da me otiče ruka, pretpostavljaju da je slomljena, ne znaju šta je, ulna je u pitanju, kost. Odmah iznad ručnog skloba, leve ruke, sva sreća, igram jednoručni bekend i idem kući, sada trebam da spavam. Narednog dana nastavljamo drugi meč od 1 sat i idem da spavam i spavam možda 2-3 sata, ruka počne, ležim na leđima, podignuta ruka ovako gore i otekne mi toliko da moram da ustanem, da hladim ledom, nastavljam dalje, spavao sam možda 3-4 sata i to ako i toliko. Odlazim u tu bolnicu, doktor kaže, pogleda mi ono, kaže, moramo da snimimo, snimim i vraća se sa rezultatima, kaže, imam lošu vezu za tebe, stres frakture, moramo gips da stavim. Ja kažem, ok, jel možemo da ga postavimo tako da ja mogu da igram? Znači, nijednog trenutka nisam razmišljao o tome, nema šanse da igram. Ja sam zamolio tog istog doktora da sa onom mašinom za skidanje gipsa, da pođe sa mnom na Wimbledon, zvali smo ove iz medical staffa tamo na Wimbledonu, da li on to može da dobije akreditaciju, oni su ga pustili, on je izašao sa mnom na teren, to je bio teren pored onoga, mislim da je to teren 17, onaj posljednji kad se ide kao rangiju sa desne strane dole, tu smo se zagrevali, ja pokušavam, Nestor bled. Znači, prebledeo, on nikada inače nije osvojio Wimbledon i to je glavni razlog zašto je i odlučio da igra sa mnom i znao je da sa mnom to može da uradi jer bolje serviram od Nolsa. I šta se dešava? Mi igramo, međutim, preteška mi ona ruka, ne mogu da uhvatim reket kako treba, ne mogu da menjam hvat za backhand i forehand
Ja kažem, moramo da isečemo. Proba on malo da iseče, međutim i dalje je problem. Reku, moramo da ga skinemo skroz. Odlazimo kod fizija, fizio sada nalaze neke načine, stavljaju mi neku longetu sa delom koji ima metalni deo, koji mi je tokom celog meča onako ispadao, ja sam to stalno gurao u toku meča, međutim i dalje mi je bilo nezgodno da promenim hvat, da brzo to uradim na backendu. Tek tak sam shvatio u stvari koliko je leva ruka zastupljena, iako ja ne koristim, koliko je važna u tenisu i kod servisa, i kod backenda, i kod voleja, kod maltene svakog udarca. I sad, one zvezdice koje ljudi vide onako kad su veliki polovi, to sam video tokom celog tog meča. Na kraju, taj meč smo polufinalni dobili. Nestor, ja mislim da je on jedva preživeo taj meč jer je on bio u većoj panici nego ja. I ja sam više bio zabrinut za njega. I sad, sledećeg dana, opet ista priča, znači moram da spavam ono 2-3 sata, sledeći dan igramo u finale, opet šansa, ovo boli, ok, boli, ali finale Wimbledona, idemo dalje, šta da radim, ajde da izvučem ono maksimalno šta mogu. Ja sam se šalio u tom momentu, rekao, ovo što imam na ruci sada pomoglo mi je da imam bolji izbačaj kod servisa i mnogo preciznije i servirao sam stvarno neverovatno to finale. Greg Rusecki koji je prenosio meč je sam rekao kao igrač meča, fenomenalno da mu se to desilo, meni jako kasno u karijeri, znači kad sam imao 32. godinu sam napunio, osvojio prvi put Wimbledon, to mi je bilo treće finale na Grand Slamu. I najlepši trenutak koji sam mogao da podelim, i to je prvi bio moment kada su dozvolili deci nekog igrača da ih uvedemo na tribine centralnog terena. Nakon toga što su Leon i Luna bili sledeći koji je bio, to je bio Federer sa ćerkama, pa onda su Noletu dozvolili. Znači, to je nešto što su prvi put uradili. Znači, prvi put osvojen Wimbledon sa slomljenom rukom, prvi put je neko od dece igrača bio na centralnom terenu, što inače nije dozvoljeno, samo na kraju meča su dozvolili, ne u toku meča, kad je bila ceremonija, i to je bio problem. Tako da to su, kažem, neke prelepe uspomene, prelepe stvari, i ta godina je ujedno meni bila i u stvari, izvinjavam se, oni su naredne godine gledali 2009. kad smo branili titul. Ovo Simonić je pogrešio. Pogrešio sam, pardon. Da. Znači to kad smo branili, kad nije bio problem. A ovo, dobijam pehar i sad nije on pehar toliko težak, ali ja ovako stoji. Znači ne može čak ni da, toliko je to bilo loše, ali nevjerovatno kažem šta je sve čovjek u mogućnosti da uradi kad nešto stvarno mnogo želi, kad veruje da to može, i to je ujedno i poruka koju bi poslao vašim gledaocima, slušaocima, je da sledite svoje srce, svoje snove, da verujete u njih, čak i kada niko ne veruje u iste, ako imate još nekoga od vama bližnjih koji, od koga možete da imate podršku, to je fenomenalno i jako važna stvar, ali je najvažnije da vi verujete u to svim srcem i svom snagom, i samo tako ćete ostvariti taj cilj. Super poruka za kraj. Inače, posle tog finala je Vuk organizovao ove večeru gde smo otišli i sve smo pojeli zato što si kasnio. I onda si otišao da jedeš u McDonald's. Nisam kasnio, došli smo tu, ubeđivao sam Nestora koji inače ne voli da slavi nešto titule. Njegov izgovor je bio prvi put čovjek osvojio Wimbledon. Ja sam mu nakon usvajanja te titule rekao, nadam se sad pošto je osvojio sva četiri Grand Slema da ćeš se konačno opustiti, da ćeš moći malo više da uživaš. Čovjek je rekao, ja trebam da putujem sutra, imam rano let, i ladno nije došao na tu proslavu, a ta proslava bio si, meni je jedan jako lep moment, i sam moment, ne znam da li si bio na toj fotografiji ili tu prisutan na travi, onoj tada je bila prava trava još, na onoj terasi, bilo je nas 30-ak, tu je bio i Boba sa porodicom, tu je bio Vuk, moj kum, znači, moji jako dobri prijatelji, Mina je bila tu, došao je čak i moj trener s kojim sam radio jedno vreme, koji je mogao, Gunter Breznik, koji je mogao da bude prisutan, došao je, tako da prelepe stvari. I na kraju ono što je najvažnije,
ono što si spomenjao da nije dubl bio prenošen na televiziji, ali drago mi je da su bar moji roditelji mogli ovo da gledaju preko televizije uživo i da na taj način isto podelimo. Tako da jako je lepo ostvariti sve te uspehe i sve te titule, a kad imate s kime da podelite, to je nešto prelepo. I sam taj moment ovde kad smo osvojili Davis Cup i ta proslava na terenu posle, taj doček koji smo imali, to je nešto što je neopisivo i nešto što je san svakog sportiste.